nikad ne hoću. Pa uzima žujeli, nemoj glupati kujo. Lijepo tebe svijetac, se moram čistiti. Daj meni. Šta pa hajde da vidim. Hajde. Da, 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 lač od mene. Ne nemaš stivati. Ano, pa gledaj ti kamermana, svađaj ti se, ajde. Skoto! Evo, sklonio, brate. Ja sam... Znaš kao frk, da laš, skoto, nemoj mi. Jebo, to laš, da me ljubi. Gdje skoša, prođem tamo. Ajde. Šta, šta pa mislim? Ne se da tebe oči od vata, pa ti gledaj. Ne, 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 aj, snima, vam dobio za odobrenje. Nema na pljuvat kao prvo, pate, zvekni. Ajde, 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 zvekni. Aj zapadni, alo, aj zapadni, bog, aj zapadni. Dobre, bolu, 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 bolu. Jedina bolu, alo, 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 skloni se, skloni se, skloni se. Skloni se, brat. Ti, šte pametova, te kuro, skloni se od mene. Očice jedna. Ti, šte pametova, poši od mene, jebo. Ti misliš da se ja tebe bojim, ja da se takvi bojim, ja ne bi ovdje bila, Jara. Jel te, šta je, ostale? Ujebam ću meni matke, svi! Ti ću ti svi ne padao, jebo. Svi! Kao prvo im su tebe svi! Svi! Svi, jel ti jasno? Pa nisam, ja ti ne se ponisi na tvoj nivoj. Na svoj nivoj. Tebe ćeš čapo! Bježi tamo, pa. Tebe ćeš čapo! Tebe ćeš čovjek, jel ti? Aj, skloni se. Aj, skloni se. Skloni se, bala. Skloni se, rekao sam, tađo. Aj, skloni se, Boga. Aj, skloni se. Jebo ga, Bog nam ova, ti glasim ovaj. Jebo, aj skloni se, ala. Jebo ga, ja ću te. Jebo te moj momak, jel ti jasno, ja nema sa njim ništa. Koji ti je kurac? Jebo nas, tamo. Za pamet. Aj, biži, jebo ga, kruh. Zalijepa se da jedno fišano gamele nećete ni jedan drugi, jel ti jasno? A boli me. Tako iskreno, pa mene boli briga. Boli briga. Pa boli me. Da hodaš 51 god mene, ne tu ne zanimljamo. Uglavu, uglavu. Uglavu, uglavu. Kao te, to sad ome se ništa nije čuo kao te. Hvala Allah. Hvala Allah. Jeste slagani. Gdje vaš imat, bolam što raz. Sve mne bolje ti uzmeva telefon. Kod mene nije, kod njega. Bolje ti uzmeva, nešto bude telefon, nemoj peri. Jo, najde uzat duši. Da radite smirto, smirto. Ma to je jedino znaš. To nek zna. To je jedino znaš, ovo te krabe, mislim, to je jedino znaš. To je djeca znao. A ti ne znaš, nije tu. Neće. Znao, hvala Allahu, znao. Tebe, hvala Allahu. Tebe, tebe, neće budu. Tebe, hvala Allahu, tebe, hoće, mene ne moraju. Jasno. Nema me više usta uzmati. Jasno. Aj, čeri, draga. Jasno, nema me više uzmati. Napravi što probaj, Dana, bit ćeš nešto. Ovo ti zadnja opomne, majke me, ne mrzla se odavljaj, bit ćeš tako što je ono. Same još jednom usta uzmi, eto, same još jednom usta uzmi, rekla sam ti. Nemoj se miješati, same još jednom. Tamo sam. Nek si starija 100 puta, ne, ne, same još jednom uzmi usta. Neću šut, šta ima pričat o ne, ne uzmam govno usta. A nije također tebe, jel ti jasno? A nije. Ma u glavu je prikucaj. Ne, nemoj da se svađaš. Ma hej, ma neće poniz na tvoj nivou. Ti si nije. Aj, sikter, jadna. Sikter. Sve ona morta vas tak se ugasi. Čekava, bježi tamo, bježi. Bježi, bala. Ma neka ga, da i njega snim. Ovo stavi na internet, jemo. Samo se molim, nemoj pišat, ona li jel jasno? Još mi, ja sam rekao, ovdje ću ne prijat. Ja neću, ja neću stavit. Ostavi, ona